Jovan Maljoković, naš poznati džez saksofonista i kompozitor, došao je u Beograd iz rodnog Valjeva na studije književnosti na Filološkom fakultetu. Voleo je muziku jednako kao i pisanu reč, svirao džez još tada, ali nije ni sanjao da će mu muzika postati životni poziv. Beograd i džez osvojili su ga na prečac, a on jednako lako osvojio publiku, beogradsku, evropsku, svetsku. Svirao je dugo i živeo čak u Nemačkoj, nastupao širom Rusije, Zapadne Evrope i Amerike, na Kubi i gde sve nije, a sve je počelo u Knez Mihajlovoj ulici, na njegovoj prvoj beogradskoj adresi gde počinje i ova priča. Pa evo, Knez Mihajlova broj 18, mogu da kažem da ovde u stvari počinje moj Beograd. Kada sam prvi put došao u Beograd kao đak Valjevske gimnazije i upisao fakultet, evo, ovde sam stanovao, broj 18, tako da je to bilo idealno mesto. Posle 100 koraka tu je bio fakultet, tako da mi je sve bilo u krugu. A ono što je najzanimljivije za ovu ulicu, što želim da pričam, ulicu iz onog vremena kad sam bio student, to je da je ovde bila čuvena beogradska štrafta. U ono vreme, znate, u svim provincijskim gradovima, pa eto i u Beogradu, bili su korzoji. Ovo je bio, znači, taj veliki korzo beogradski i mi kao studenti smo, svako grad je imao u stvari svoju ambasadu. Tako da smo mi Valjevci imali tamo kod poslacičarnice Međed našu ambasadu, dole su imali ovi iz Kraljeva i tako sve te, svi ti studenti iz raznih gradova su tako skupljali i odavde, znači, posle toga smo išli na razna mesta ili smo išli na svirke ili smo išli u tu Kolarac, takođe čuvenu kafanu, ali moram da kažem da je divno. Ipak moj prvi susret sa Beogradom, znači, bio najstrožiji centar, najlepša ulica. Samo u to vreme nije bila ovako široka, nego je bila uzana i, moram da priznam, mračna, ali to nije smetalo, ona je uvek imala taj šarm, uvek je Knez Mihajlova bila Knez Mihajlova, uvek je to bio centar zbivanja, pogotovo što smo, kažem, tu odmah nam je bio fakultet, odmah kafana Kolarac, tu smo pili čaj, kafe, družili se i eto, tu sam ovde na drugom spratu. Tu je stanovala moja tetka Ljubica, koja je i moj teča momčilo, koji je bio pravnik, a ona modeskinja. I ja sam svirao u to vreme klarinet. I kada sam ja počeo malo da vežbam, ona je strašno bila ljuta i kao, šta sviraš, taj klarinet? I ja sam bio uplašen i kao, ja ne smem da vežbam. Međutim, pošto sam u Radio Beogradu tad prvi put snimio za radio, jer sam na jednom konkursu bio najbolji i dozvoljeno mi je da snimim pesmu Mali cvet od Sidney Bechet-a. Onda su to emitovali na radiju i kad je moja tetka Ljubica čula, ona kaže, pa jel ti ovo sviraš? Pa kaže, normalno ja. Pa što ne kažeš da sviraš na radiju? Ajde, vežbaj svaki dan. Eto, tako, ovo mi je opet, moram da priznam, draga uspomena i normalno da i danas uvek volim da sa mojom necom i sa mojim Aleksom i sa mojim društvom prošetam ovom ulicom, jer stvarno je ona nešto što i budi uspomene, a i što buduće generacije i uopšte i budući studenti koji budu dolazili i stranci u naš grad, ipak je ovo jedna divna ulica, jedno lepo šetalište. Ali nikad neću zaboraviti tu čuvenu beogradsku štraftu gde smo gledali devojčice, gde smo se udvarali. Tako da, eto, nalazim se na mestu gde mi stvarno onako osjećam se mnogo lepo i mnogo prijatno. Poklonit ću ti pesmu da te volim. Šetajući Knez Mihajlovom prema Filološkom fakultetu, pričali smo o tome kako ova ulica danas izgleda sasvim drugačije nego u vreme kada je Jovan tu živeo. Male bakalnice i radnje zamenili su moderni lokali poznatih svetskih prodavnica. Prelepa zdanja duž cele ulice u prizemlju uglavnom imaju živopisne izloge, ako već nije ostala neka od preživelih kafana, galerija ili veličanstvenih predvorja značajnih ustanova. Ovo sad je isto kao da ste u Minhenu, isto kao da ste u Beču, sve jedno u kom gradu. Ja ću da vam kažem nešto. Ja sam živeo u Nemačkoj 10 godina. I pošto sam dosta putovao, pošto sam bio muzičar, normalno,
Ja sam na pamet mogao da znam, ako dođem u neki grad gde uopšte nisam bio u Nemačkoj, ja sam odmah znao gde im je Spar Kase, gde im je Herti, gde im je Woolworth, sve je isto. To je ta formula zapadnjačka. Oni imaju samo lance prodavnica, lance restorana, sve. I tako da su oni sad u stvari, evo pogledajte, evo Alfa Bank, evo, sve strane firme. Znači, to je jedan recept zapadnjački, oni postave sve na svoje mesto i to je jednostavno biznis. Da. Vreme ide, došao je 21. vek, normalno. Meni je drago što sada ovi mladi ljudi koji još nisu ni putovali, ni videli sveta, ipak neće se mnogo sada ako odu na zapad, sada padaju nešto u nesvest. Drugo je bilo vreme kad smo mi kao studenti išli u Trst. Jer onda nismo mogli da kupimo ni farmerke, nismo mogli da kupimo lepe košulje, nismo mogli da kupimo... U ono vreme smo šuškavce kupovali pa se pravili važni i šetali ovom ulicom. Ali dobro je, ide se naprijed, lepo je, volim što se sve pokreće, ali hoću da kažem, nema uzbuđenja, jer sve je isto, sve se uniformisalo. I opet vraćamo na ono, evo ovde trebaju stranci, pored ovoga, oni to ovo vide svaki dan, ovde treba nešto što će da im skrene pažnju, da je ovo Beograd, da je ovo Srbija. To bi volio, jer ne smijemo da zaboravimo, ovo je Balkan, ovo je specifično mesto, ovde ljudi drugčije reaguju, ovde se drugčije pije kafa, ovde se drugčije razgovara, ovde jednostavno, i ja sam ponosan što je tako. Jer mnogo mi se sviđa taj način života koji se živi ovde na Balkanu, iskreno rečeno, nego na zapadu. Na zapadu vi imate domaći zadatak od jutra do mraka i ceo život vas jednostavno uče, ili hteli ne hteli, vi stalno gledate neke table da piše šparen. Stalno šparen i ceo život šparen. Tako da mislim, u sve lepe stvari koje sam tamo video i koje mi treba da prihvatimo, samo da se trudimo da ostane ono što je najvažnije, a to je naša duša. Vlado! Vlado! Ćao! Ćao! Si dobro? Dobar dan, kako ste? Evo, drago mi je što sam sreo mog druga Vladu. Sa njim sam puno radio. Snimali smo mnogo lepe muzike. I evo, nalazimo se u najlepšoj ulici u Srbiji, u Beogradu, eto tako. Uvek, bili smo i na Kalaniću, sreo sam tamo i Furdu i razne naše drugare, tako. Pričamo o nekim vremenima, o džezu, o ljudima, o umetnicima, eto, to. Sjajno je ovo. Naš Beograd. Vidimo se. Ćao. Hvala njemu uvek tebe pronađem kao slučajno i znam da ti si. Ulicom Vuka Karadžića, sa jedne strane omeđenom zgradom Filološkog fakulteta, a sa druge Kapetan Mišinim zdanjem, gde je smešten između ostalog i rektorat Beogradskog univerziteta, nastavili smo dalje svoju šetnju. Evo, ovde ima ova velika vrata, to me opet vraća na moje studentske dane. I tu sad piše klub, ali na ovom ulazu pa desno je bila slušalnica za ruski. Tu smo slušali ruski, a moram pre svega da kažem da sam ja da sam studirao jugoslovensku i svetsku književnost, znači Filološki fakultet. Ovde se takođe puno održavali letnji koncerti, tako da sam puno puta svirao preko leta jazz koncerte i eto, ovo dvorište mi je specijalno drago. A eno, tamo, ona vrata, tu smo, znači, imali predavanja ruskog. A ovde, ceo ovaj deo, znači, to je ono studentsko vreme kad imate 19-20 godina, kad jurite, kad ste lepo raspoloženi. I pored zgrade fakulteta, raduje me što je takođe tu i zgrada Kolarčeve zadužbine, tako da je sve povezano i sa mojom profesijom, jer
tu sam također mnogo puta svirao koncerte i samostalne i sa puno mojih prijatelja koji su me zvali da im budem gost. Tako da evo, ovdje sam, znači, posle završene gimnazije, sve mi je bilo na ruku. U Knez Mihajlovoj, znači, sam stanovao. Znači, evo, tu sam se upisao na fakultet, a ovdje sam išao na predavanja i lepo, drago mi da se setim tih studentskih dana, jer tada, pored toga što sam bio student, tada smo svi imali veliki entuzijazam, veliko oduševljenje za muziku, stalno se sviralo, to su bile, kao sam rekao, te čuvene igranke po celom Beogradu, jer onda se stvarno svirala muzika, u stvari to je neka bila jazz muzika za igru. Jer onda nije bilo diska, nije bilo jednostavno, tako da su jazz muzičari imali tu prednost što su mogli da uživaju u svirci, a da se na tu muziku igra. Tako da, jel ako gledate američke filmove, to su sve bile velike igranke, svirali su veliki orkestri Glenn Millera, ali uvek je bilo to muzika za igru. E, kad je došlo vreme Charlie Parkera, tamo nekih 40. godina, onda se okrenuo džez i dobro je što se okrenuo, jer od tog momenta pojavljuje se džez kao velika umetnost i ja sam jednostavno mogu da kažem bio bukvalno zbunjen kada sam čuo ploče Charlie Parkera, a posle sam slušao dosta Jazz Messengers, Art Blakey-a, i to je muzika, znači, koja me uvukla. Jednostavno, kad uđete u jazz, više vam nema povratka, to je nešto predivno što vas drži ceo život. Evo, ja i danas danji vežbam moj saksofon, volim da ga vidim, volim klavir, sviram preko dana, vežbam i mnogo sam srećan što imam divne drugove, divne jazz muzičare. Ja danas imam orkestar, mogu da kažem, imam beogradsku reprezentaciju sa najboljim muzičarima koji sviraju gradu i snimamo ploče, putujemo po svetu, putujemo po Srbiji. Mislim da je divno imati tako jedno zanimanje koje vas jednostavno svaki dan ste srećni što svirate i što imate šansu da se vaša muzika i dopadne ljudima, a pogotovo posljednjih godina te velike turneje i da pomenem te festivale, gdje sve na najvećim evropskim festivalima sam svirao, tako da jednostavno sam zadovoljan onim što mi je muzika dala i trudim se da što više to prenesem, tu energiju koju imam na mlade muzičare, jer moram da kažem da danas u Srbiji i u Beogradu postoji 20-30 ljudi koji su evropska klasa. Danas svi se vraćaju, svi su školovani, svi imaju fantastične, spremni su. I to odavno nije bilo da jedna taka nova generacija dolazi, a ja sam najsrećniji zbog toga, ja sam uvek želeo i ja da učim i također da prenosim znanje. Tako da eto, možemo da kažemo, odavde je sve počelo, evo me ponovo ovde, strašno sam zadovoljan sa životom, jer mi je muzika omogućila da vidim ceo svet, da proputujem i da budem u Velikom Sovjetskom savezu i da budem na Kubi i da obiđem celu Evropu i da sviram sa mnogim muzičarima, što je najvažnije, znači veliko iskustvo. Eto, mogu da kažem da mi je lepo u Beogradu. Naše sljedeće odredište bila je čuvena kafana Kalenić na Vračaru, gdje se oduvek skupljaju najrazličitiji gosti, od umetnika i boema do prodavaca sa obližnje Kalenić pijace. Na Vračar je Jovan Maljoković došao još kao student, gdje sa porodicom živi i danas, pa i u kafanu Kalenić dolazi već dugo. Opčinjen muzikom i u ovu priču Jovan upliće malo džeza i ponekog džezera. Došli smo ovdje na Vračar. Moram da kažem da je ovaj ceo kraj ovdje gdje se nalazimo veoma značajan za mene i veoma mi je drag. Jer ja kada sam kao đak Valjevske gimnazije došao u Beograd i kada sam kao student mlad sa svojim društvom tako šetao, imao sam sreću eto da ovdje u ovom kraju, a to su ove ulice kao što je Katanićeva, Kalanićeva, tu sam stanovao i ova kafana Kalenić je veoma bila značajna za nas studente, jer tu smo se skupljali, tu smo često provodili najlepše naše te studentske dane. Ovdje je divan prostor gdje su uvek, kad je proleće, lepe bašte, gdje se ujutru pila neka kafica.
A ono što je još važnije, zašto sam ovde, to je zato što se u ovoj kafani u to vreme skupljalo jedno veoma zanimljivo društvo. A to su bili najbolji u ono vreme beogradski džez muzičari. To je bio Saša Radojičić, tu je bio Rade Kabaljero, tu je bio Ljuba Knedla, basista. Znači, najbolji muzičari Beograda. I u ovoj ulici ovde, dve ulice odavde, u Molerovoj, je čuveni džez klub iz onog vremena Euridika. To je, znači, najbolje nešto bilo u Beogradu. Tako da ja sam imao sreće da posećujem taj klub i da upoznam tako te najbolje ljude koji su svirali u to vreme. I zahvaljujući njima i toj muzici, moja se profesija jednostavno i preokrenula, jer ja sam upisao Filološki fakultet, Jugoslovensku i svetsku književnost, a pored toga najviše od svega sam voleo muziku, ali nikad nisam znao da ću postati profesionalni džez muzičar. Tako, eto, zahvaljujući znači Miši Todoroviću, Saši Radojičiću i ostalima, zavoleo sam tu muziku i zahvaljujući tom klubu Euridika, eto, postao sam džez muzičar. Moram da kažem da i Miloš Krstić u to vreme, koji je ja mislim da nije više imao tako nekih 16-17 godina, pa onda u to vreme se pojavljuje Miša Blam, pojavljuje se Stjepko Gut. Znači, to je ta generacija, to su moji drugovi sa kojima sam počeo. I drago mi je što je cela ta generacija uspela da puno stvari uradi za beogradski džez. Puno stvari smo predstavljali smo našu zemlju, naš grad po inostranstvu, dosta smo putovali. Tako da, pošto se moj život sastoji iz puno tih putovanja, stalno sam išao i na zapad i na istok, ali uvek kada sam se vraćao ovde, nekako sam osetio da je ono što meni pripada, znači ovaj Vračar, ova ulica ovde gde sada stanujem, to je nekako prilasno meni za srce, to mi je najdraže mesto gde uživam, gde se odmaram, gde mogu posle neke svirke ili posle svirke u klubu da dođem sa prijateljima da popijem piće, da tako, eto, nalazimo se na veoma značajnom mestu za beogradsku džez muziku. Prešli smo ulicu i svratili na Kalenić pijacu, jednu od najvoljenijih i najposećenijih u gradu. Tek što smo započeli šetnju pijacom, sreli smo Jovanovog prijatelja i kolegu, našeg poznatog džezera Milivoja Miću Markovića. Evo, ovo mi je drago. Vidite zašto je važno doći na Kalenić pijacu. Evo je i Miki čuvena, s kojom sam i po Rusiji putovao, a Mića Marković, moj kolega, proslavljeni as beogradskog džeza. Na Kaleniću. Eto, na Kaleniću, zato smo i došli. Sviraćemo to. Da, čao. Vidite, ovo je ta pijaca Kalenić gde ja dolazim, dolazim skoro svakog dana. Ja uživam pre podne da se prošetam, ima puno ljudi, ovde dolaze muzičari, dolaze novinari, dolazi tako svet zanimljiv. I mislim da je Kalenić pijaca jedinstvena pijaca gde toliko tako finog sveta ima, gde se šetamo kao da ste na nekom korzovu, kao da ste to je jedan divan provod, tako da mogu da kažem da sam ovde imao veoma zanimljive susrete sa nekim ljudima kada sam snimao onaj moj album Merak. Tu imaju nekoliko ljudi koji prodaju razne stvari, međutim, pored toga što se oni bave tim stvarima, ja znam da oni znaju dobro i da sviraju. I kada sam teo da imam autentične muzičare na trubi, onda sam ja njih zvao, tako da su oni veoma doprineli tom zvuku mom, kad je bilo popularno svirati etno, to je neke 2000. godine kad sam to uradio. Tako da evo, Kalenić je živost, Kalenić ima taj svoj šmek i veoma mi je draga pijaca, tako da ovde kažem veliki deo svog vremena, znači svaki dan u stvari dođem, jer to mi je veoma divno i lepo se ovde osjećam. Možete da nas povedete na dva mesta, nema veze koji inače obiđete. Da, pa evo idem, da. Da, vaš. Evo sad ću. Sad
Vidite, čim grane sunce kalenje živne, odmah je sve lepo. Baš je lepo što smo sreli Miću, drago mi je. Ovde često dolazi i Bisera i nju viđam. Onda dolazi Furda Bumljar iz Korni grupe. Tako puno ljudi. Evo, možemo, evo ovde kupujem spanać stalno. Evo, snimite ovu moju drugaricu, kod nje stalno pazarim. Hvala, i treba danas spanać, ili ne sam? Danas neću, jeo sam pre dva dana, ne mogu stalno spanać. Što se mene tiče, ja na primjer bih zadržao da Kalenić pijac bude autentičan. Samo da se malo više povede računa o higijeni. A nikako ne bih želeo da to sad bude neko novo zdanje, da nešto šljašti, blješti, nego jednostavno eto tako da bude ovako kao što jeste, samo kažem najvažnije, i to se odnosi na puno stvari kod nas, da se stvarno neke stvari, ja sam mnogo putao po svetu, i da se stvarno ono što je najpozitivnije prenese ovde, a to je znači ta higijena, da to sve bude lepo upakovano, a neko ostane ovako kao što je i do sad. Ispred pijace, sasvim slučajno, sreli smo i još jednog poznatog muzičara, bubnjara Lazara Tošića. Ovo što sam sada pričao, da smo ovde mi odrasli, da je Saša Radojčić, Lale, čuveni bubnjar. Svi smo, u tome i jeste stvar, sad si slučajno, sad smo sreli i Miću Markovića. Da sam da i ova nešto snima sa televizijom. Da. Tako da vidite da je ovde život na Kaleniću i Vračaru pravi. Ovde smo počeli, prvi put sam sreo najčuveniji trio Saše Radovića, da je Lale svirao u Molerovoj. Evo Lale, originalan. Vračar je džez opština. Džez. Ja smijem da primetim. Da. Ovo je jedna najjača džez opština u gradu. Da, evo, baš smo pošli prema Molerovoj i malo do Dadova. Pozdravite Euridiku i tako. Tako je, Lale, drago. Drago mi što sam. Hvala vam, drođe. Ovo je slučaj. Da. Evo vidite. Jovan Maljoković poznat je kao izvrstan džez saksofonista i jedan od naših najplodnijih džez autora. Nastupao je na mnogim prestižnim festivalima širom Evrope, a iza sebe ima i 9 muzičkih albuma. Od samog početka prepoznatljiv je po autentičnom spoju džeza i tradicionalne balkanske muzike. Baš o svojim prvim nastupima i početcima beogradskog džeza ispričao nam je ponešto u Molerovoj ulici na Vračaru, ispred kuće gde su nekad bili smešteni pozorište Dadov i klub Euridika, stecište mladih umetnika 60. i 70. godina. Evo, to je ono o čemu smo pričali. Ovde su se veoma značajne stvari, znači, dešavale. Ovo je centar vračarskog džeza, ovde su svi ljudi svirali, ono što smo pričali malo pre. Tu sam prvi put se upoznao sa pravim džez muzičarima. Ovde smo ja i Miša Krstić dolazili i svirali, prvo bojažljivo, a onda sve slobodnije i slobodnije, zato što su nas prihvatili veoma dobro, a verovatno smo i mi imali neki talenat, pa su onda to naši stariji drugari osetili, i tako da, eto, zahvaljujući klubu ovde koji se nalazi, ima jedna lepa isto divna bašta gde se preko leta sviralo. Ja mogu da kažem da sam, zahvaljujući tim ljudima s kojima sam svirao, eto, moja karijera nije išla u pravcu da budem profesor književnosti, nego da budem profesionalni džez muzičar. Tako da mi je veoma drago što sam, zahvaljujući muzici, proveo tako jedan lep život, pun putovanja,
mnogo sam putao po svetu, ali kažem, uvek je najdraže mi je bilo kad se vratim u Beograd, kad dođem ovde na Vračar, jer nekako mi je određeno, eto, cela ta moja sudbina je vezana za ovaj deo grada i za ove ljude koje ovde žive. Ja bih još pomenuo jednu devojku koja je u to vreme bila jedna od najboljih džez pevačica, to je bila Eti Juvan. Ona je došla iz Rijeke i bukvalno je uzdrmala Beograd, tako da mi je drago što sam se nje setio, znači u Saša Radojčića i svi, znači, muzičari koji su želeli da naprave karijeru i koji su želeli da se pokažu, da se vidi koliko zna, ništa mu nije vredilo ako nije dolazio ovde, ako nije svirao u klubu, tako da, eto, kažem, drago mi što smo na jednom mestu koje je stvarno istorijsko mesto za beogradski džez. Prošetali smo i do ulice Desanke Maksimović, gde je već dugi niz godina u jednom pomalo skrovitom beogradskom dvorištu smešten već pominjani teatar mladih Dadov. Tu smo zabeležili još jednu zanimljivu i za hroniku našeg grada dragocenu priču. Sada se nalazimo ispred kluba Dadov, u stvari pozorišta, ali ja kažem kluba zato što je ovo mesto takođe veoma značajno za beogradski džez. Kada sam se ja vratio sa mojih putovanja po zapadnoj Evropi tamo 70. godina, moram da priznam da sam ja i ovi moji drugari koji su se takođe bavili džez muzikom, zatekli smo jedno stanje u Beogradu, bukvalno bilo je kao mrtvo more. Ovi koji su profesionalno radili i svirali u radiju, njih ništa drugo nije specijalno ni interesovalo, su imali posao stalan, međutim, nikakve živosti nije bilo što se tiče džeza, nikakvi klubovi nisu radili, nikakve nove snage se nisu pojavljivale, tako da, znači, ti 70. godina, ja sam po povratku, odmah se zainteresovao da vidim šta se radi u Beogradu, još ko još svira, i tada sam upoznao Miloša Krstića, mladog džez pijanistu, i u to vreme je došao takođe i Miša Todorović, onda bio je Luka Bošković, bubnjar, i onda smo se mi dogovorili da pokrenemo, jednostavno da krenemo, da damo neku živost o beogradskom džezu, i ovde u Dadovu smo dobili klub i počelo je tu da se svira nedeljno, tako da je Dadov veoma značajan, znači kao jedan klub koji je pokrenuo novu eru, mogao bih reći, beogradskog džeza. Odjednom se tu skupila sva elita koja je svirala, tu su pojavili se i novi i mladi muzičari, znači Sjevko Gut je došao iz Rume, Miša Blam je tada isto takođe imao oko 18 ili 20 godina. I mi smo se tu svi znači, skupljali i svirali, tako da je klub za veoma kratko vreme postao veoma popularan u Beogradu. I onda se dešava jedna zanimljiva stvar. Dolaze ljudi iz Beogradskog doma omladine i kažu: ajde bolje da pređete u centar grada, jer bit će mnogo zanimljivije, mi imamo isto dobar prostor. Tako, pošto je to sve u ono vreme bila jedna ista omladinska organizacija, onda se selimo i dolazimo u Beogradski džez klub, koji će postati najslavnije mesto što se tiče džeza koji se svira u Beogradu. Taj mali beogradski džez klub, od njega je počelo sve, od njega su se posle počeli da razvijaju i festivali koji su se posle desili. Znači, počeo je beogradski Newport Jazz Festival, počelo je veliki priliv muzičara sa strane, i eto, zahvaljujući Dadovu, krenulo je to sve i počela je ta nova era ili zlatna era beogradskog džeza. Na putu do još jednog odredišta na Vračaru, hrama Svetog Save i Vračarskog platoa, zastali smo i u Katanićevoj ulici, gde je Jovan Maljoković nekad stanovao. Evo, ovo je isto zanimljivo, ovo je Katanićeva ulica,
i ovdje preko puta u dvorištu bila je jedna soba gdje smo mi, studenti koji su došli iz Valjeva, napravili smo Dixieland orkestar i dosta smo se trudili i po Beogradu smo svirali, jer moram da kažem da je u to vrijeme u Beogradu veoma su bila popularna mjesta kao što je na primjer bio tehnološki fakultet, pa onda Mašinac, pa to su sve znači mjesta gdje smo se mi trudili da se pokažemo, a ovdje smo vežbali. To vrijeme beogradski igranki mislim da je i opisano u romanima i prikazano na filmovima, tako da je to veoma, veoma zanimljivo i ovako istorijski da se pokaže kako je se narod tih 60-ih godina zabavljao, kako su studenti imali svoje, ali najvažnije od svega je što se stvarno svirala dosta dobra muzika. U to vrijeme da biste svirali, mora orkestar da bude stvarno kvalitetan, sa dobrim muzičarima. Pa evo, kad smo prošli pored 14. gimnazije, tad su svirali i Zlatni dečaci, to je jedan veoma poznati beogradski sastav sa Vračara. Tako da, eto, podsjetio sam se ove zgrade gdje sam nekad isto također stanovao i gdje smo vežbali. Znači, to je bio taj orkestar Valjevski dečaci, tako smo se zvali i veoma smo dosta nastupali po Beogradu. Tako, eto, to mi je drago da mogu da se podsjetim toga. A moram da kažem, evo vidim, još stoji naziv Bora Frizer. Tu sam se također šišao, evo. Znači, tolike godine stoji taj naslov i drago mi je to. Nisam odavno video Borinu radnju. Evo, sad smo ovdje na ovom lepom Svetoslavskom platovu i tu me vežu uspomene. Kad pogledam sad kako je ovo predivno, kako je ovo veliko zdanje, a ono vrijeme kad sam ja došao u Beograd, tu su bile samo razvaline i ruševine. Međutim, evo, drago mi da sam dočekao da možemo da uživamo i da ovo vidimo u svom sjaju. A kad sam već ovdje, moram da se prisjetim također, tu u blizini je i klub medicinara, tu smo također svirali džez. Kažem, na svim beogradskim fakultetima negovala se džez muzika, dosta se sviralo. Tako da, evo, u ovoj zgradi također je tajno vežbao Saša Radojičić, jer on se uvijek spremao sa svojim triom, pa kad dođe, teo je ovako da se pravi važan, kao oni su najbolji beogradski jazz trio, a ja sam znao, kad uvijek prođem, čujem u njegove sobi vežbu, ja kažem, evo Saša Radojičić se sprema, hoće da bude broj jedan u Beogradu, i stvarno je bio, drago mi je, eto, nekako mi lepo kad se zasetim i kad sam ovdje, jer da god mrdnem, fugne me uspomene, ovako vraćaju na lepe, na lepe te dane kada sam bio student i kada sam počinjao svoju karijeru. Hram Svetog Save setio je naše gosta i neobične pripovesti o jednom beogradskom holanđaninu. Moram da kažem da sam imao sreću da sam jednog predivnog čovjeka mladog upoznao u Beogradu. On je sad i moj kum, Peter, i on kada je došao iz Holandije u Beograd, on je toliko bio oduševljen načinom života u Srbiji. Srbijom kao zemljom gdje ljudi toliko komotno, toliko normalno, toliko onako lepo žive, bez ikakvih nekih velikih trzavica. To je za njega kao zapadnog zapadnjaka koji je došao ovdje, pa onda sve to i Kalenić i sve te kafane koje je on išao i naša kuhinja i uopšte ti ljudi sa kojima je bio u kontaktu. Jednostavno je se zaljubio i rekao je, za mene je Beograd i Srbija nešto što ne mogu jednostavno da objasnim koji je to utisak na mene ostavilo, i on je želeo da ovdje dođemo i da on bude kršten kao Srbin, jer to je za njega velika čast, tako da mi je drago kad sam morao da čitam, ja kažem, popu on ne može još, ne zna dobro srpski, ali evo, ja ću sve da govorim umjesto njega. Tako da je on bio kao mala beba. Predugo sam duge priče pričala, vreme je istinu da shvatim, previše sam od života to.
sa svojim Balkan Salsa bendom Jovan Maljoković predstavljao je Srbiju na mnogim jazz festivalima i snimio nekoliko albuma. Nedavno su objavili i CD Indiskretno ogledalo, za koje je tekstove pisala njegova supruga Nevenka. Nastupao je i svirao na albumima mnogih naših pop i rock sastava i solista, kao što su Goran Bregović, Piloti, Oliver Mandić, Zdravko Čolić, Bijelo Dugme i mnogi drugi. Osnovao je i Valjevski jazz festival, jedini koji okuplja isključivo naše muzičare. U sve svoje nastupe i gostovanje širom sveta ostao je veran svom Beogradu, a na njegovoj muzičkoj mapi naše prestonice posebno mesto zauzima Radio Beograd. U ovoj priči nekako je nezaobilazan i čuveni trougao koji su činile kafane Grmeč pod Lipom i Šumatovac, od kojih je danas, nažalost, ostao samo jedan ugao, odnosno Šumatovac. Evo me na veoma dragom mestu, ovde Radio Beograd, veoma važno mesto u mom životu, ovde sam toliko vremena proveo i provodim i dolazim često, imam velike prijatelje, moje muzičare, džezere, ali pored toga što je ovde Radio Beograd, ovde preko puta je bila čuvena kafana pod Lipom, pa se tu silazilo lepo malim stepenicama u podrum, a preko puta, pošto je ovo čuveni trougao, je još čuvenija kafana Šumatovac. Za kafanu Šumatovac takođe me vežu veoma važne i lepe uspomene, jer tu su se skupljali novinari, pesnici, književnici, muzičari, tako da je to toliko je bilo živo, toliko je bilo svaki dan toliko finih ljudi, toliko raznovrsnih i zanimljivih ljudi, da jednostavno, jedva sam čekao da se probudim i da dođem u Šumatovac, da se čuje šta ima novo, ko šta snima, ko ima neke planove. Tu je odmah bila i politika, od politike PGP, gore na spratu je bilo uredništvo, tu su se dogovarili ljudi oko snimanja ploča. Znači, ovo je jedan čarobni trougao gde su ljudi od struke, znači ljudi od muzike, od umetnosti, jednostavno imali šanse svaki dan da se da razmenjuju iskustva, da se jednostavno i da se lepo ispričaju, da popiju piće komotno. Tako da kažemo, za Beograd veoma važan trougao. Tebi pokloni bar toliko ljubavi. Prešli smo ulicu i nastavili razgovor ispred Šumatovca, odakle se bolje vidi i Radio Beograd. Kao što sam rekao, predivna mesta gde smo se stvarno svi družili, gde smo svaki dan dolazili. I mogu da kažem da mi nekako žao mi je zašto je Beograd izgubio tu finu stvar. Te predivne kafane gde su toliko lepi, fini ljudi, obrazovani ljudi dolazili, gde smo stvarno uživali, ali jedan grad kao što je Beograd ne sme da izgubi to srce, tu dušu, jer te kafane su jednostavno bilo nešto ono što je Beograd činilo tim gradom koji je imao neku atmosferu da dođete u njega, da se osjećate komotno, da vam je lepo. I mislim da je veoma važno. Ja sam mnogo putao po svetu, pa gde god odem, na primjer, kad sam bio u Pragu, ja se šetam i šta je meni važno? Meni je važno da osetim Prag. Koje su to originalne kafane, koje su originalne jela, koja su prava pića. Znači, ako neko dođe u naš grad, neko ko će zavoliti Beograd, pa ne možemo da on je sit tih butika, kafića, toga ima, to su zapadnjaci izmislili. Ali oni nisu izmislili onu ležernost, onu finu, kad čovek uđe na jedno mesto da oseti tu toplinu, a to je bilo ovde. Tu su bili ti ljudi koji su imali toliko duha, koji su se stalno smejali, tu se pričale velike šale, uživanje jednostavno bilo. I žao mi je i Lipe, jer stvarno to je nešto predivno bilo, tu se dobro jelo na kraju krajeva. Pa eto, taj kraj, znači, ovde mislim da moramo ponovo na neki način, ljudi koji se bave, ja sam muzičar, ja se trudim da što bolje sviram i što bolje predstavim Beograd, koliko mogu i Srbiju, a nek se ljudi koji se bave turizom i ostalim stvarima, nek se potrude da Beograd, da mu zadrže to, tu dušu i to gostoprimstvo koje ima. Znači, moramo imati nešto što je naše, nešto što je originalno, kao što mi muziku balkansku izvozimo, tako kad dođu turisti u naš grad, ne treba da im pokazujemo strane knjige, strane časopise, nego jednostavno da im pokažemo nešto što je ovo tradicija ovog grada, nešto što
što će svakog stranca jednostavno onako oduševiti. Već sam pričao kad smo bili kod, kod hrama, kako stranci kad dođu, koliko ih Beograd oduševi, koliko je njima ovdje lepo, koliko oni osete da smo mi prirodni. To je ono što je najvažnije, biti prirodan u nečemu, dočekati gosta komotno, da popije neko piće, da jede, na kraju krajeva sva naša jela su predivna, a to stranci traže. Prema tome, eto, sad se nalazimo, znači, u najlepšem kraju, u tom čarobnom, kako ga zovem, trouglu, a Radio Beograd, sve što sam snimao, mogu da kažem da mi je drago, naišao sam na veliko razumevanje i urednika, i muzičkih saradnika, ja sam snimio 9 albuma, sve sam snimao ovdje u studiju 6, tako da mi je eto drago uvek kad vidim zgradu Radio Beograda, ipak je to deo mog života i mogu da kažem da sam eto i ponosan što sam tolike godine proveo u Beogradu i što mogu i mom sinu da lepe stvari da pričam, a da nije bilo jazz muzike, ne bih ni sreo moju predivnu ženu, jer zahvaljujući džezu smo se upoznali zato što je ona novinarka, ona je pravila reportažu, ja sam svirao džez, tako da se lepe stvari dešavaju. Znači i ljubav i muzika, sve je to nešto što, čini jedan lep život, i pogotovo mene koji se bavi muzikom, koji sam mnogo prošao i zato želim da naš Beograd bude lep, samo treba da bude malo još čistiji. Nadam se da će sad kad dođe proleće, da će to sve da sine, da sve i ove bašte ovdje. Slažem se da treba i novo vreme da ima svoje, ali da opet vratimo na ono, da mi čuvamo ono što imamo, lepo je. Kad mi dođu neki gosti, isto ima kafana koja je najstarija u Beogradu, ja ih vodim tamo da vide šta je znak pitanja, da vide da tamo imaju divna ta starinska jela. I uvek posle toga svi izađu zadovoljni, svima je lepo, ima tamo jedan fini klavir, može komoti i da se svira. Tako, eto, to je naš Beograd, to je ono što bi ostalo ovde i što volim.